Ma io li magazzi, ma ti magazzi. Ima li makaza neko? Daj. Ja ću njemu kažem nešto, a neće da kaže sad pokazivo. Jel? Neće. Bravo, gdje si možda da gledaš, ali nisi nešto. Ne moraš, ne moraš. Kaže ne. Da, pusim. Molim ti. A, dobro, dobro. A ćeš raditi nekom ovaj materijalu? Sve što? Imate, još mu nije ovaj zemlji materijal. U metalu ili u kamen. Ja ti pomoću. Pa kada da mu je rekao ovaj da čak... A ne teku, jel? Da čak kože i da se desi da bude. Jedan od te brata... Karare. Bilo je to rad. Ovaj, bilo je to podavno, ovaj, ga su bila emisija na njima. Znači samo ono ko nećeš i bojati. Hajde, i jedno i drugo, malo više radova, tako da može da se... Mašite. I onda čekaš da stigne. I kad stigne, onda lazu pekare, nemoj da...